Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. O njemu se zna mnogo, a ne zna se ništa. Njegovo ime se prožima kroz svet glamura i luksuza. On je javna ličnost čiji je privatan život pod velom tajne. Dok ga jedni nazivaju bogom obrva, drugi najarogantnijom i najbahatijom osobom na svetu. On je kontroverzan, ekscentričan, tvrdoglav, misteriozan. Da li su ta čuvena glamurozna vila na Dedinju, svo to bogatstvo i ti silni milioni u njegovom vlasništvu? I da li namerno izaziva kritike javnosti svojim izlaganjem i svojim postupcima? Da li on prkosi svetu ili svet njemu? Večeras otkrivamo tajnu nesvakidašnjeg čoveka. Preko puta mene, Adam Adaktar. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao u moju emisiju i hvala što si se odazvao poziv. Život te vodio na puno strana, ali te večeras doveo da sediš preko puta mene i meni jako drago. Ti si čekao da napraviš neki skandal da bi došao kod mene. Ja mislim da ja skandale ne pravim. Skandale prave drugi ljudi oko, za mene, normalnih situacija koje se dešavaju u mom životu. Ali ne znam na što ciljaš sada, jel ima nešto aktuelno što ja ne znam da se desilo? Ima sigurno. Dobro. Adame, lepa je uvertira, lepo sve. Još jednom hvala što si došao u moju emisiju po prvi put. Lepo vam je ovdje na televiziji, vrlo, vrlo onako upakovano. Hvala veliko, hvala ti na tome. I zaista večeras sa tobom u narednih sati nešto vremena želim da razgovaram na mnoge teme. Dragi gledaoci, lagao me u startu, rekao je da će trajati pola sata i sad kad sam seo ovdje, kaže mi više od sata, ali ne brinite se, ja uvijek imam vremena za vas. I zamenili smo mjesta prosto jer ova stolica Adamova ne može da stane u kadru gdje bi trebalo da sedi Adam. Kako misliš stolica? Ovo je sve samo nije stolica. Tron. Molim te, nazovi ga pravim imenom. Tron. Tako je. Jednom si izjavio, taj tron posjeduje ko? Razni. Ima ga, na primjer, meni je to bilo prezanimljivo, ima ga kraljica Elizabeta, ima ga Ronaldo, ima ga Messi, ima Rihanna, ima i Beyoncé. I video sam i Novaka Đokovića na jednoj slici, nisam siguran da li ga on ima ili se slikao negde gdje je već čovjek to uradio, ali ima i neka slika na internetu, kruži u njegovom, također u istom tronu. I onda mislim da je nekako bilo logično da ga imam i ja. Da li si ti u rangu tih ljudi koji si sada nabrojao? Pa ja sam neka druga kategorija. Kao na primjer? Pa, recimo evo da bi gledaoci razumeli, neka magična kategorija. Drugačije. Zapravo, svi oni imaju neku svoj jasan put, a izgleda da je moj nejasan. Dobro, večeras ćemo probati da ga razjasnimo koliko budem ja mogao i imao veštine i sposobnosti. Hoćeš biti iskren večeras u mojoj emisiji? Ja ću se maksimalno potruditi. Hoćeš odgovoriti na svako moje pitanje? Gledaj, dok god je pitanje normalno, odgovorit ću naravno. Ne volim... Zapravo, odgovorit ću ti na svako pitanje ako vidim da je postavljeno sa lepom emocijom. Uh-huh. Ako primetim kako se zove zlobu, onda ću angažovati moje momke da me iznesu zajedno sa ovim tronom. Daleko od toga, zlobe nema, niti je želimo. Večeras otkrivamo tajnu nesvakidašnjeg čoveka. Jesi nesvakidašnji? Ja sam to rekao na zapravo... Možda za većinu ljudi neobjašnjiv, ajde tako da se izrazim, ali za mene ja živim sam sa sobom, ja sam sebi jako jasan. Dobro. O njemu se mnogo zna, ne zna se ništa. Koliko je to istina? Pa istina je, zato što smatram da zapravo ljudi, svako priča, naravno kroz sebe, to je jedna stara priča i ja mislim da njihova želja da mene naprave, da ja budem to što njima odgovara, mislim da je to pogrešno, ali opet s druge strane, verovatno je njima tako lakše. Da li je tvoj privatan život pod velom tajne? U kom smislu? U svakom. Definiši. Pa da li je tvoj privatni život pod velom tajne? Ja pričaš sa osobom koja je porodično imala reality. Samim tim smatramo da definitivno je bilo transparentno. Dobro. I da li misliš da si sve prikazao u javnosti, to što posjeduješ, to kako živite, to način na koji funkcioniš, način na koji radiš? Mislim da nismo pokazali ni deseti deo svega, a prvo nismo pokazali deseti deo naših odnosa. Mnogo je to drugačije, jer
I sam znaš kakva su generalno snimanja u smislu gde se upali sa kamera i ajde sad. I onda to baš nije to baš tako, ajde sad. I onda mislim da su naše kućne varijante, naše kućni razgovori, kućne neke rasprave ili kućni neki predlozi mnogo zanimljiviji. Tako da ćemo vidjeti da ozvučimo celu kuću i da stavimo kamere. Mislim da bi tu imalo mnogo, mnogo dobrog materijala. Jel kriješ nešto od očiju javnosti? Svašta. Svašta. Adame, jesi spreman za pretres? Izvoli, Stefane. Pripremaš me već treći put. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Adamom Adaktor. O tebi se, Adame, puno piše, puno priča, a malo zna. Rođen si 3. februara 1998. godine u Čačku. Da li je to istina ili nije? Nije. Nije? Koje godine si rođen? Evo, na primjer, ja bih jako voleo, pošto tako si izneo neke stvari kao da su takve, ti kao dobar novinar trebao bi da to znaš, jel' tako? A dobro, ja s tebe pozvao emisiju da bi mi ti rekao istinu. E, pa dobro, onda neka bude tako. Ja od sada prihvatam. Pa dobro, izjavio si jednom da si 41. godište. Jesam li? Fenomenalno. Čekaj to da vidim. Mogu da budem onda i to. Možeš i to. Zapravo, ja sam jedna, kako ljudi nikako da razumeju, ja sam jedna prilagodljiva osoba. A šta ti više prije, 98. ili 41. Ja bih voleo da dokažem da ljudi mogu da žive preko 100 godina. Tako da onda samim tim ja ću to i verovatno dokazati u svom životu. Tako da bilo bi mi drago da sad imam negde, na primjer, ne znam, 90, da izgledam ovako. To bi bilo zaista super. Video sam neke ljude koji imaju dosta godina, ali izgledaju jako loše. Pa ja želim dosta godina i dobar izgled. Tako da na tome radimo. Jasno. To je lepo. A reci mi ovako, Adame, ti si rođen u gradu Čačku. Tako je. Jel tako? Da li danas ideš u svoj rodni Čačak? Pa nisam zaista bio godinama. Mm-hmm. Zašto? Pa ne znam šta bih radio tamo. Da li imaš tamo, da li imate svoju kuću, da li imate nešto? Ima baka, samo što niko ne živi tu. I generalno, znate kako, ja i kad sam bio tu, pošto smo imali malo zanimljiv život sa destinacijama i sa generalno život, tako da samim tim nemam neke sad ljude ili porodicu da bi otišao i da bi, ne znam, bio sam možda kad smo išli u Crnu Goru, tipa pre, ne znam, 6 godina, prošao sam pored da vidim, ili na Zlatibor kad se ide, pa obiđe se, lep je to grad svakako, ali konkretno ja sada bi radio, u Dubaji se selim i Beograd mi je mali. I Beograd ti je mali. Tako da li se sjećaš svog rodnog Čačka? Naravno. I se sjećaš odrastanja u Čačku? Sećam se. Kako je izgledalo tvoje odrastanje? Pa, kako da ti objasnim? Iz moje perspektive fenomenalno. Iz perspektive drugih ljudi bio sam verovatno čudan i njima tada. Ali mi smo imali generalno uvek dobru poziciju, aj tako da se izrazimo. Moja majka se postarala za to i onda samim tim drugačije smo odrastali nego većina dece generalno. Imali smo dosta slobode, što ja mislim jako bitno za generalno za decu u suštini. I onda smo, ja ga pamtim jako lepo, to je zaista super. Samo sam ja, na primjer, ne znam da li imaš u tim spisima da pričaš sa najmlađim studentom koga je imala Republika Srbija ikada. Ja sam fakultet upisao sa 16 godina, tako da generalno kao, kako sa 16? Pa lako! Nađite mogućnost kako može i može. Imaju razni diferencijalni ispiti i svašta još nešto. Tako da pojenta priča, ja sam rano i otišao generalno odatle i zaista ne znam šta bi ti sad rekao. Lepo je bilo u tom momentu jer ne znaš da može bolje. Kada čovjek zna da može bolje, onda idemo dalje. Danas se dosta razlikuješ. Evo sad izvini da napravim digresiju. Mm-hmm. Da mi je neko rekao da li ću svoju karijeru praviti u Beogradu, ja bih rekao pre, ne znam, 10 godina, naravno, idemo da to bude tu. Iz ove perspektive možda bi mogao da izaberem neki drugi evropski grad, možda bi mogao da izaberem neku svetsku metropolu. Pa istu priču, samo na nekom drugačijem nivou, ali kad je čovjek spreman, onda oni nešto promeni, ili tako? Danas se definitivno razlikuješ od ostalih ljudi na neki svoj način. Nekome čudan, nekome normalan. Evo, ajde reci mi ti, ajde da pokušam ovaj razgovor da bude ti budi mišljenje naroda, a ja ću biti ja. Ne mogu ja da budem mišljenje naroda. Pa me zanima onda sada, ajde, zapravo, ne mišljenje, ali u ta perspektiva, recimo, pošto pitanja, da kažemo, izvlačiš odatle, reci mi zbog čega bi ti mene okarakterisao kao, kako si rekao, zaboravio sam...
Nesvakidašnji. Nesvakidašnji, zbog čega? Pa dobro, sad nesvakidašnji, pa sediš preko puta mene, vidim, nisi tipičan čovek. Nisam tipičan čovek, pa po čemu? Pa složit ćeš se sa mnom. Pa dobro, sad mogu bi da nabrajem. Ne, generalno, koji je tvoj prvi utisak? Pa, ne znam, možda oblačiš se drugačije. Dobro. To bude jasno. Eto, ako već hoćeš da ti kažem. Ali, znaš šta je sad? Okej. Čekaj, nemoj da mi bežiš od pitanja. Htio sam da kažem da si danas razlikuješ od ostalih. Dobro. Na to te vraćam. A ti si mi rekao da si se razlikovao i u detinjstvu od ostalih. To je da si živio u Čačku. Ali ne ja. To je jako sad jedna zanimljiva stvar. Ja se nikad nisam razlikovao. Svako od nas ustane, ruča, spava. To su neke normalne stvari. U pogledu ljudi je bilo nešto drugačije. Recimo, sada iz ove perspektive kada sam malo energetski osvešćen, aj tako da se izrazim, i malo znam da postoje neke vibracije i da postojimo mi kao neki i odašiljači i primači raznih vibracija, onda verovatno ja, ajde sad da budem konkretniji, da ne bude sad evoga krenuo o nebitno. Poenta priče je, ako recimo mi imamo neko svoje polje, možda je moje polje ogromno, mi ga ne vidimo golim okom, ali ono postoji, pa postoji. I onda generalno u ljudima izaziva neku vrstu emocije. I onda kroz to moje odrastanje, ja sam, na primjer, video da ljudi jednostavno imaju potrebu da nešto kažu, da li to bilo na ovaj ili onaj način, ali, na primjer, nisu imali potrebu da kažu za, recimo, mog nekog druga, nego imaju potrebu direktno za mene. Onda dolazimo do toga, ja sad malo skačem, ali ja radim suštinski kozmetički posao. Realno neatraktivan posao. Znači, suštinski, šta? Nekoga briga, recimo, za nekoga na Banovom brdu ko radi obrve. Ne zanima ga u dva života nikoga zašto ja zanimam ljude. Znači, verovatno je tu do nečega što imam ja u sebi. Recimo, na primjer, ljudi koji su dosta uspješni u ovom poslu, ispred njih kad se priča o njima mora da stavi neki prefiks, ne bi li ljudi znali uopšte o kome se radi. Ja sam došao do nivoja da se kaže Adam Adakter, konkretno znaju, kao recimo da kažeš, recimo, Madonna, znaš tačno o kome se radi, ne treba ti nikakav prefiks. Sad dolazimo do toga da li sam ja to zaslužio svojim zanimanjem, niti sam pevač, niti sam glumac, niti sam voditelj. Recimo, ja sam, kako se zove, ja radim svoju industriju, sad već vlasnik kompanije koja se bavi proizvodnjom kozmetike, recimo, updateovan u međuvremenu, ali poenta priče nije to nešto što je atraktivno. Poenta je u meni, verovatno. Zbog toga onda i u detinjstvu i sada to je odudaralo, verovatno, od neke standardne pojave. Tako da, poenta pitanja koje si pitao konkretno, da me ne optužuješ da bežim od tvojih pitanja, jeste da i kada sam bio, to je nešto verovatno sa čim se rađaš, i onda je poenta priča i kada sam bio dete, to se dešavalo recimo i u školi. Ja neću da sad pričam kao, znaš, je moment, ja sam sad zaboravio sve ljude, ali zaista, ja nisam tip koji se druži sa velikim brojem ljudi, tako je od uvek. Ja se zaista, osim svojih 3-4 drugara i dve drugarice iz, na primjer, osnovne škole, ne sećam nikoga. Iz srednje škole možda... Je to normalno? Za mene jeste. Niti me je zanimalo da ih se sećam, niti ih se sećam, niti znam da su učili sa mnom, niti znam da su bili učenici pored. A ti želeo da imaš više ljudi? Ne, ali sam da ti završim ovo. Ali sam siguran da pitaš sada bilo koga iz moje osnovne škole, ali ne sada, zato što su me videli negde. I tada su znali da sam ja, recimo, ja se ne sjećam više nikoj odelje. Možda sad neko od gledalaca prokomentariše, ovaj je pun samopouzdanje. Dobro. Možda bi neko čak rekao, da, on je sad bahat. Ali ljudi, vi morate da razumete da je svaka emocija, ako je prirodna, to treba da se poštuje. Znači, ja nemam nasilan moment da ne želim da se družim sa ljudima, nego zaista mi nije potrebno. Imam svoj krug ljudi koji mi odgovaraju i ne volim da širim taj obruč. Jako mi je... Evo ti sad, da se vratim na tebe, da se nismo čuli toliko puno puta koliko smo se čuli, ne bi došao. Ali čim si ti upao u moj telefon na kraju krajeva, za mene je bilo normalno da ti se ja čak do neke momenta, što je, na primjer, ja nemam obavezu prema tebi, recimo, ali sam ja stvorio ličnu obavezu, možda iz neke vrste poštovanja prema tolikim pozivima, ajmo da to uradimo. I recimo, danas sam rekao, ajmo sad ili nikad. Da li je tvoje pravo ime i prezime Adam Marijanović ili ti Marko Marijanović? Marko. Marko Marijanović. Marko. Ovo je sad ironično ili... Nije. Io sono Marko. Eto. Kako? Ja sam Marko. To je jedini moj odgovor.
Marko. Da li si mijenjao svoje ime i prezime? Jesam, Marko se zovem. Uh-huh. Dobro, ne, sada... Ja stvarno kažem, Marko se zovem i evo, gledaj, molim te, nastavak mog realitija, mislim da ću imati još neki update. Dobro, trenirao si borilačke veštine u mladosti. Ceo život. U mladosti. U mladosti, da. Da. Moja zapravo, ajde da, moja majka je recimo imala ljubav prema borilačkim veštinama, ali ne ona da ih trenira, nego da ih trenira njen Neko. Sin. Dobro. Tako je, i onda me jako rano upisala na karate. Jako sam dugo trenirao karate, skoro 9 godina. Posle sam se pronašao jako kratko u ninjitsu. Posle ninjitsu sam upisao, tada je bilo aktualno neka zanimljiva verzija judo, ali judo je bio u pitanju. I na kraju svoju sportsku karijeru sam završio u američkom fudbalu, što totalno ne možete da verovatno da povežete sa mnom kao ličnošću, ali zaista je tako bilo. I u svakom od tih sportova ja sam bio dobar član tima, ali generalno, ali nisam se pronašao. Ne mogu sada ti kažem da bi nisi sportski tip. Ne, nisam sportski tip. Volim, recimo, sad idem u teretanu, to mi je super, ali razumem poentu. Idem u teretanu da bih se osjećao i izgledao dobro. Tačka. Pa tako i vodiš svoju babu. Bravo. Ali recimo, na primjer, ne vidim poentu. Mislim, ja nemam problem sad da li će neki Balkanci da me razumeju ovako ili onako. Ja niti bi trčao za loptom konkretno, niti bi me to usrećilo, a još manje bi me usrećilo da neko drugi šutne loptu, a ja da budem srećan zbog toga. Što nema nikakve veze sa tim, ako to nekoga čini srećnim, da on to ne treba da upražnjava i da radi. Ja sam totalno otvoren čovjek, samo ne vidim zašto bih ja to morao da radim ako se to meni ne sviđa. Šta je za tebe porodica? Porodica je jedina suština svega što mi radimo i živimo i boravimo u ovom svetu. Kako se zove tvoj otac? Poenta, mogu, nije sad ispada kao da ne smijem da kažem, nego generalno čovjek ne voli da se eksponira, on je jako protiv toga, radi neke malo zanimljivije poslove i onda samim tim njegovo googlanje i ostale stvari njemu lično ne idu u prilog, a poenta priče, ako nekada bude poželeo, meni je svakako bilo u cilju da ga nekada u nekoj od epizoda, kad bude to trebalo, dovede. Mislim da bi to bilo jako spektakularno, ali ajde, do tada da poštujemo, on mene podržava apsolutno u svemu. Ne čujemo se, kako se zove, često, i ovo što se čujemo je jako dovoljno, jer smo drugačiji tipovi. A imate korektan odnos? Naravno. Ne ulazim ni u čije porodice, ali ja mislim da ja nosim jedan deo njega, jedan deo majke, samim tim ja tako učim i svoju decu i to je nekako normalna stvar. Sad tipa što ja njega ne razumem, on mene ne razume i to je totalno u redu. Znači, vi se ne razumete? Mi se generalno ne razumemo, ali poenta priče, možda bih rekao da od sve njegove dece mislim da mene najviše voli. Dobro, doći ćemo i do toga. A reci mi, tvoji roditelji su razvedeni? Moji roditelji, ja to nikad nisam pričao, tako da možda će biti gledalcima zanimljivo to da čuju. Moji roditelji, to je sudbina. To ću da ti objasnim kako se to dešavalo. Pošto moj otac inače je Amerikanac i živi tamo, sad nebitno, došao je specijalno u jednom momentu kada je on smatrao da treba, pošto njegovi srpski koreni su se probudili, i došao je da nađe svoju ženu. I ona je morala da bude, jel te, srpskog roda. Došao je specijalno u tu misiju. Čekaj, tvoj otac je američki državljanin. Tako je. Našao je moju majku, tada su se spojile kockice, ja sam nastao i oni su nestali jedno od drugog. I ja mislim da... Ti si razdvojio roditelje. Ja mislim da su oni morali da se kliknu tada da bi se ja rodio, i to je to što je mojoj majci trebalo od njega i što je njemu trebalo od moje majke. Da li se danas čuju tvoje majke i tvoj otac? Ne. Nemaju nikakav odnos?
korektan. Ako pre, ne znam, 7, 8 godina, ne znam kad je bio posljednji put tu, seli smo normalno na ručak, ali i tad se nismo razumeli. Jel tvoj otac priča srpski jezik? Priča. Dobro, tvoja majka u Čačku je... Sa specijalnim naglaskom. Ali, sa specijalnim priča, naglaskom, dobro. Tvoja majka je u Čačku 1994. godine otvorila salon za tetoviranje. Tako je. Jel tako? To je bio ovako, ne 100%, mm-hmm. baratata s polovim informacijama. Od 94. ona je otvorila prvi, ušla je generalno u beauty svet i u rad sa klijentima, dok se posle, ona je bila jedna, moramo da znamo da je to skoro pred više od 25 mm-hmm. godina. Znači, zanimljiva stvar je da je ona bila i danas je jako hrabra žena i da je umela da prepozna nešto što je aktuelno i što će biti aktuelno. Kada je ona završila obuku pre XY godina za tu takozvanu permanentni make-up koji se tada radi, onih linijica, ako se sećamo, koje ni ona tada nije radila na taj način, nego ih je radila umetnički, tada to nije bilo popularno. To su radile osobe u Nemačkoj koje su obolele od neke bolesti. Znači, to nije bio kozmetički tretman u tom momentu kada je ona to počinjala. E, kroz grananje tog biznisa generalno i te cele epohe oko obrva i kad ljudi kada su shvatili da je to bitno, onda je ona naravno radila jako, jako, jako dobro. Ali zanimljiva stvar je da tada u Srbiji, ako se ne varam, postojale su neke žene u Beogradu koje su to radile, postojala je ona. Ja mislim da ih je bilo svega 3 ili 4. I to je nešto što je, sad kad meni ljudi kažu, a obrve, otkud ti u obrvama? Ja sam, otkad sam rođen, znači ja sam sve vreme bio jednostavno upućen na to šta ona radi. Ja se svog detinjstva sećam i njenih klijenata. I ja sam zaista imao tu, ja mislim da sam zato i toliko dobar u tom poslu. Čekaj, tebi onda detinjstvo kroz obrve? Pa, žao mi što nisam donao sliku mene sa tipa 10 godina da crtam obrve, recimo. I tipa, neko bi rekao da je to bilo sudbinski, ali ajde, dešava se. Možda i nije. Ali zanimljiva stvar je, što hoću ti kažem, prošao sam kroz njeno iskustvo sve tehnike koje su ikada postojale od nastanka pa do sada. Imaš rođenog brata koji liči jako na tebe, bukvalno što bi stano u narodu rekli jaje jajetu. Da li je istina da je to tvoj rođeni brat? I da li je istina da u stvari ti imaš rođenog brata? Ja nemam rođenog brata, imam polu braću i sestre od strane mog oca i po mišljenju većine ljudi mi ličimo. Ja bih rekao da ne ličimo uopšte, sam ja mnogo lepši od njih i njega. Kako možeš da kažeš da si? Pa zato što je to istina. Oni su ružni. Nisu, samo sam ja lepši. Ja sam lepši od većine ljudi na planeti, tako da nikakva nije kategorija. Što bi rekla Severina, sa ovog profila najlepši, a sa ovog drugog svako drugi je lepši. Ko ti je lepši, tvoj otac ili tvoja majka? Moja majka. Zašto? Zato što je žena. Žena je uvek lepša od muškarca. I moja žena je lepša od mene. Dobro. Da li je istina, to jest u Čačku se odrastao sa sestrom Viktorijom, je li tako? Tako je. Mamom? Tako je. I ko je još tu bio, baka? Tako je. Deka? Tako je. Dobro, deka je preminuo? Jeste, umeđu vremenu, da. Uh-huh. Koje godine? On je bio jedan specifičan čovjek. Tako da, u svakom smislu. On je bio jedan, rekli bi ljudi za njega, pravi bohem. I onda neko obeležio neko drugo vreme i bio je onako jako specifično, bavio se muzikom, inače. I imao je, našli smo posle 100 godina njegove vizit karte, gde na jednoj vizit karti piše njegovo ime i prezime i muzičar, a na drugoj istoj vizit karti piše kockar. Pošto je voleo i da se kocka. Možda je zbog toga otišao. Mm-hmm. A reci mi, znači, deda je imao porok. A dobro, sad, nikada on nije sa tim, to je ljubav. Zato što je bio, to su neki drugi ljudi, ja to ne razumem. Ja ne razumem momente, sedimo u kafani, napijamo se i upijamo emociju pesme koju čujemo, ali kada vidiš ti tu količinu ljubavi i da to zaista živiš, onda je to je onda opravdano i to je lepo. Mm-hmm. Poenta je, kao na početku što sam ti rekao, kad je čista emocija u čemu god, makar bio i ali da ti bre vidim da si u srži. Nemoj mi biti ovaj poklopac. Da li je istina da sa svojom sestrom Viktorijom dugo vremena nisi bio u dobrim odnosima?
Ne, to nije tačno. Ja zašto i Viktorija, se to spekuliš? Pa ne znam, kao i većina stvari. Ja i Viktorija smo, dva smo sveta različita, ali ona je sve ono što ja nisam, a ja sam sve ono što nije ona. I mi smo jako dobar tim, sad radimo recimo zajedno i super, super, super funkcionišemo. Jesi nalazio na te naslove? Nailazio sam na razne naslove, ali iskreno ne čitam ti ja to nešto previše. Razumem da neke stvari prodaju novine, neke ne, ali opet s druge strane, niko nije postavio nikad izravno pitanje kao ti, pa evo ti i izravan odgovor. Znači, vi ste normalno funkcionisali sve vreme, je li tako? Pa gledaj, ona je dugo živjela u Londonu, pa živjela u Argentini, imali smo tu deo gdje nismo bili prisutni, ali najnormalnije funkcionišemo. Sada kada se vratila konkretno ovdje i kada živimo ovdje najnormalnije funkcionišemo, imali smo mi uvek razmjeru u mišljenjima. Ona, na primjer, ne bi radila stvari koje radim ja, ili ja ne bi radila stvari koje imaju ona, ali da smo imali neki deo da ne komuniciramo ili da smo u nekoj porodičnoj svađi, to se nije dešavalo. Kakav si sa familijom? Kakav si... Kojom familijom? Pa sa tvojom familijom. Ja nemam familiju, ali tako je, stvarno. Ako po Bogu nemaš familiju. Nemam familiju. Nemam. Moj otac nema... Čekaj, nema stani. Familiju, moja majka nema familiju. Kao, ako misliš, babe, tetke, strine, ujne i tako generalno stvari, tako da mi smo više zatvorenog tipa. Čekaj, da li tvoja majka ima rođene sestre, rođenu braću? Ima, nema braću, ima sestre. Ima sestre. Tako. Kakav si sa tetkama? Sa jednom tetkom jako dobar, to je moja direktorka firme. Dobro. To, sa njom sam najbolje. I svi su konci u njenim rukama? Svi su konci u njenim rukama. Kod koga je banka? Kod nje. Kod nje? Kod nje. Znači ti radiš kod nje? Teoretski. po papiru. Dobro, ajde onda tu. Vratit ću se ovo, jako mi je zanimljivo, ali me odmah zanima. Ta raskošna vila, ti milioni. Stefane, opet razočarenje. Taman otvoriš deo, ja taman da ti kažem nešto što nisam rekao nikome i ti me sasečeš i prevatiš me na kuću. Pa zato što mi ti daješ... Hajde na kuću. Zato što mi daješ šlagvort, ali rekao sam ti pre toga, vratit ću se ja, to mi je jako zanimljivo. Na kuću, na kuću. To me zanima, zaista. Pošto su svi konci u vanjinim rukama. Tako je. Je li tako? Tako je. Da li je i taj vozni park o kome se piše da vredi pola miliona, da li je i on u njenom vlasništvu? Pa valjda smo kupili još neki auto tad, čoveče. Da li su ti silni milioni, ta vila i sve to? Je li to sve zaista u njenom vlasništvu ili tvom vlasništvu? Ne znam kako bih to objasnio, jer opet ne znam koliko je to popularno generalno kod nas. Mi ti nemamo kao neko vlasništvo. Znači, poenta priče, kod nas kupimo auto, recimo, na koga se vodi u tom trenutku, ko je otišao da ga preuzme. Tipa, ne znam, jedan auto se vodi na mene, drugi auto na moju majku, treći na moju tetku, jedan stan na Vanju, drugi stan na Alice. Nekako poenta priče je, sad, nemamo mi taj, gledaj, sad, ajde da razjasnim svima, da to bude jasno. Mi se pre svega jako volimo. To je nešto što možda ljudi ne mogu da razumeju. I mi smo jako svesni da svako od nas ne bi mogao da bude tu gdje želi bez ovog drugog. I sad, naravno, da ja, na primjer, ne razumem moment gdje se braća posvađaju, podele firmu na pola, da bi i ovaj bio gazda, i da bi ovaj bio gazda, i firma propadne, i niko su i ništa. A ko je kod vas gazda? Ne, o tome se radi. Svako radi svoj deo posla. Ako me pitaš ko je direktor firme i ko pred zakonom odgovara za Adaktar, Vanja. Ako me pitaš ko je neko koji je trenutno u Dubaju i radi našu drugu firmu i u pregovorima je sa Saudijskom Arabijom, recimo, moja majka. Ako me pitaš ko je najpoznatiji i ko možda je u jednom periodu najveći novac zarađivao, ja. Ako me pitaš, recimo, ko vodi, ne znam, lokal, jedna moja sestra. Ko vodi druge poslovne jedinice, ko vodi nabavku, mislim, to je sad sve jedna zanimljiva stvar. Znači, ali nema... svi radite sve. Svi radimo sve i za sve. Rekao si mi da tvoja mama ima dve rođene sestre, je li tako? Tako je. Da, sa jednom si super, što je to znamo, svi to javno zna, sa drugom... Druga je drugačija, ne voli javnost, živi u Švedskoj i viđamo se jako retko. Ali ima neko da se iz familije tvoje, da sa njim ne pričaš, da zaista nemaš nikakav kontakt? Ima ljudi sa kojima nemam kontakt. Recimo, ja lično s mojom tetkom imam jako slab kontakt. Naravno, kada dođe ovdje, meni je jako drago da je vidim, ali sad tipa da je zovem, niti imam ja potrebu, niti ima konkretno ona da zove mene, ali u suštini
živi drugi neki život u drugoj državi jako daleko. Tako isto i sa svim drugim. Verovatno bi ja po nekoj lozi imao mnogo ljudi s kojima bi trebalo da budem u nekoj komunikaciji, ali nisam. I sad to ništa nije loše. Ja podržavam i ako sretnem, meni je to super, ali živimo jednostavno drugačije živote. Oni žive svoje, ja živim svoj i to je meni super. Ali ako me pitaš recimo za one stvari tipa kada baka, na primjer, koja je srpska vertikala naše porodice i koja voli sve srpske običaje i ja, da nema nje, ja nijedan od tih običaja verovatno ne bi upražnjavao, ali kroz nju ja uživam u svim tim običajima. Recimo, ako ona kad pravi recimo neku svoj rođendan ili nešto, dođu njene neke sestre, ja sam jako prijatan da porazgovaram, da vidim šta i kako, ali tu se završava sva komunikacija. Čak nekada pitam, izvini, a ko je ovo? A da li ideš na svadbe? Da li te zovu na svadbe? Da li te zovu Naravno da ne! Što je smiješno? Znači, ne znam, neki tamo brati se ženi, sestra neka udaje, pa ideš na svadbu. Joj, čoveče, ja ti nemam vremena da se bavim, svadbama. Jel ti voliš svoju familiju? Nemoj da mi mešaš te dve stvari. Ja, porodica je stub... Čekaj, pričamo. Jedno je porodica, a drugo je familija. Je li tako? Ali, dobro, stani. Kolika je tvoja familija? Ogromna. Dobro, koliko je to ogromna? Ne, ogromna, baš znači, kada imaš u notesu... Koliko ljudi čestitaš rođendan od tvoje familije? Dosta. Koliko je to? Tetke, strine, ujne, njihova deca... No, koliko je to ljudi? Pa ne znam, sada je li ima preko 50? Ima ih u familiji preko 50, ali ne čestitam svima. Zašto? Pa zato što idem na njihove svadbe. Dobro, ali zašto? Ne ideš na sve. Možda negde nisi ni pozvan. Pa jeste. Pa šta da ti kažem? Nisam, mislim, pozvan sam, ali ono, kako ti kažem, ali... Zaista ne mogu do tog sela da se spuštam, jel' tako? Ne. Pa eto, dao sam ti sam odgovor na pitanje. Znači, nisam bio na svadbi posljednji put, čoveče. Ali na primjer, bio sam kod mog zubara, kog jako cenim i poštujem. Pozvao me kao svog vernog klijenta 10 godina kod njegove ćerke, sina, na svadbu. I sad ću da kažu gledalci, on više poštuje svog zubara nego neku strinu. Ne, ne, ali... Ne mogu sad da kažem da me nisu zvali, aha, a ne mogu da kažem ni da bi otišao. Nisu me stvarno zvali, dobro, ja stvarno ne bi otišao, ali zato što nemamo taj odnos. Razumiješ? Znači, nije to sada kao da ja sad neću ili da oni mene ne žele, nego nemamo taj odnos jednostavno. Da li ti je nekad neko iz familije tražio novac na zajam? Ne. Nije. Nemamo taj odnos. Dobro. To je poenta. Ti si... Nemam ni broj telefona, ako me Nemaš to Nemaš ni broj telefona. Dobro. Adame, I malo je smiješno, sve vreme pričam kao da znam ko su ljudi. To je zanimljiva stvar. Ja zapravo ne znam ni ko su ljudi. Dobro. Supruga Anđela, sa njom si se sreo na univerzitetu tokom studija. Tako je. Jel' tako? Tako je. Dobro. Je li to bila ljubav na prvi pogled? Ne. To je bila energetsko privlačenje na prvi pogled. Jako me enervirala. Jako te nervirao. Tako je. I to je isto, ja tad nisam znao šta je to. To je nešto što tebe vuče ka nekome, kao što nekoga vuče nešto prema meni. Znači, to je ta energija koja je postojala, a ja sam tada to shvatio kao neku vrstu nerviranja, dok to posle nije preraslo u nešto drugo. Ona bi ti sad rekla da sam ja njoj ukrao njen rad, ja bi ti rekao da je ona meni ukrala moj i onda je to tako bilo. Jednostavno zanimljiva neka priča, ali već sam to pričao, pa su mi komentarisali dosta više o tim temama, a meni je jako zanimljiva i lepa ta tema. Dobro. Koje godine stupate, stajete na Ludikama? Nismo venčani. Niste venčani? Ne. Hoćete se venčati? Za 4 godine. Za 4 godine. Dakle, 10 godina od početka zabavljanja. Aha. To po nekom... Po tome, ako opstanemo 10 godina, zato što ja stvarno da se razvodim nemam vremena, znači ako opstanemo 10 godina, to ti je što bi se reklo do kraja života. A dobro, a sad, na primjer, situacija da se razvedeš, dobro, da li bi opet morao da čekaš tih 10 godina sa nekom drugom? Ne, ja ako ne budem sa Anđelom, ja ću da imam, kako bih sad to nazvao da ne zvuči glupo, imaću
konkretnu priču sa velikim brojem ljudi kad mi ko odgovara. Neću se više vezivati nikada u svom životu. A ti ćeš onda imati kombinacije. Znači, ja ću biti u moment, odem na Bali, bude mi lepo i vratim se s Balija, odem u Dubaj, bude mi lepo i vratim se iz Dubaja, zato što ja smatram da te naknadne pameti, naknadne brakovi, naknadne žene i to sve, to da si ti umeo da opstaneš u braku, opstao bi i prvi put. Znači, ti si pristalica kombinacije. Nisam. Vidiš, dobro, vidiš, ti obrćeš mi reči, ja sam pristalica porodice i braka i idem na taj brak da to traje zauvek. Jasno, pitao ali mi pričamo u momentu sada... kada ne bih bio više u braku, ja ti kažem više se truditi da budem porodičan čovjek neću, jer ću shvatiti da mi onda ne ide. Dobro. Ja bih rekao da mi jako dobro ide, ali ako ja posle 6 godina braka ne opstanem u braku, ja onda imam propalu investiciju, je li tako? Da li bi svoj supruzi oprostio prevaru? To je ravno nemogućem da se desi. Niti bi oprostio, niti bi se nastala prevara, zato što nemaš ti tu šta da opraštaš. Ako osoba sa kojom si poželi da ode na drugo mesto, ti onda više ne daješ toj osobi ono što njoj suštinski treba. Zamisli ti šta onda imam ja to da oprostim ili da ne oprostim. Kad se to desi, onda je tu kraj. Ali ne kraj kao... nego je zaista kraj, jer onda to više nije ta poenta koju ti živiš. Meni je sad malo me to zaintrigiralo što ti kažeš kao nemoguće da se desi. Zaista je nemoguće. Kako bi ti to objasnio? Niti ću ja naći... Ti si jako samouveren. Ali ja to ne bi nazvao tako. Nego, mislim, kako ti kažem, ono, rekli bi se, ne zna se šta nosi dan, šta nosi noć. Ja neću naći u drugoj ženi to što meni ona daje. Šta ti ona daje? To što je meni potrebno. A to je? Sve što mi je potrebno, malo širok pojam. Ja sam kompleksna osoba, imam razne potrebe. Znači, apsolutno mi je daje sve, tako ja to dajem njoj. Kada budemo neko od nas, ako se desi da poželimo nešto drugo, ti onda, pazi, ako nešto novo poželiš, ti to onda tražiš od svog partnera, je li tako? A ako to ne može onda ti da, ti to tražiš dalje. Ali zamisli, molim te, jadnost. Da odeš i da tražiš nešto drugo, zato što tvoj partner to ne može da ti da, a da ostaneš tim partnerom. Za mene je to poražavajuća činjenica. Znači, ja sam sa najlepšom osobom, sa najdivnijom osobom i pravom osobom za mene. Ja da mislim da ima lepša, da ima bolja, ja bi bio s njom, tom drugom. Jel razumeš poentu? Da. Mislim da sam objasnio. Kada bi tebi zaigralo oko na drugu stranu? Nemoguće. Nemoguće ja to. Sam, evo sad ću ti kažem, ja radim dnevno, ajde sad manje, ali recimo kad sam bio mlađi, radio sam 10 žena dnevno, sigurno svaki dan. Možeš da zamisliš prvo osobe koje dolaze kod mene, to stvarno nisu osobe random sa ulice, to su zaista neki drugi ljudi. I poenta priče, to su i bogate, i uspešne, i lepe, i dobro udate, i razne tipovi žena, i samosvesne. Imalo je raznih momenta. Stvarno? Koje su poenta priče, to su žene koje vizuelno bi privukle 95% muškaraca. Poenta priče, ja nikad video lepšu nisam, ja nikada lepše porazgovarao s nekom nisam i nijedna na mene nije ostavila taj utisak kako je ostavila Anđela. A bio sam recimo sa konkretno u komunikaciji sa hiljadama žena. Zar to nije onda dovoljan challenge da ja znam da sam tražio bolju, ali izabrao najbolju? Sa Anđelom imaš 3 dece. Tako je. Jel' tako? I kaže ovako, Azija, Aro i Arena. Tako je. Jel' tako? Tako je, ali opet polomično. Azija, znači hoćemo cijela imena, kako zove. Dobro, da, kaže. Azija, Adam, Angel, Aro, Adam, Angel i samo Arena. Dobro, okej. Okay. Uf, ovo bi trebalo vreme da se zapamti. Dobro, ovako. Kada... si ti izašao u javnost i kada se ti pojavio, kada si već izneo i fotografiju svoje dece i kada si izneo njihova imena i kako ti kažeš sve je to transparentno do neke granice, ljudi kažu, Bože, kakva su to imena. Jesi čuo nekad to da kažu? Pa dobro. Kakav je tvoj komentar na to? Nemam komentar, ali stvarno nemam komentar. Ja, na primjer... ne mogu da razumem da osobe mogu recimo da uzmu neko ime i da ga vrte u krug i da sva deca zovu isto. Ime je jedna specifična stvar i roditelji su jako
glupi u odabiru imena svoje dece, većina, ime je nešto što tebe totalno oformljava kao ličnost. Ti se povezuješ sa tim imenom i stvarno donekle, kada razmisliš malo, kogod da se zove nekako, tako i izgleda. Sad, to je jedna specifična, jedan moment. Evo, na primjer, sad mi prvi pao na pamet onaj dečko, kako se zove? De Singerica, na primjer, ja stvarno podržavam, on je meni genijalan. Znači, moment gdje on, i da li se meni ta priča sviđa ili ne, to je sada druga stvar, ali gdje on radi svoju priču u smislu, konkretno ide svoju priču i vrti svoju priču, meni je to za poštovanje i kapa dole, bravo, ali zaista izgleda kao Dragomir. Mislim, kad ga vidiš, on je stvarno Dragomir. Ništa loše, znači, nego samo tako izgleda. Ne može se zove Stefan. Stvarno se zove, ti Rasta možete budete Stefani i ličite na Stefane, a on je stvarno Dragomir. Tako da ja Marko nisam. Čekaj, očigledno. Čekaj. Onda ti ne ličiš na Marko. Pa definitivno, ja bih rekao. Ali opet s druge strane, ličim na Adama. Ali dobro, da bi me samo razumeli, kada uzmeš recimo neku Anu, Ana uglavnom izgleda kao Ana. To je jako zanimljiva stvar. Ili bar nama umetnicima je tako, možda to drugi ljudi ne vide. Kako si mi rekao da se zovu tvoje deca? Tačno. Azija, Adam, Angel, Aro, Adam, Angel. Dobro. I to ide uz njih. Ti vidiš da se oni tako zovu. Apropo priča koja je sada priča. Sad ću ti kažem nešto, apsolutno, jer Aro, Adam, Angel i Azija, Adam, Angel neće raditi u pošti, na primjer. A gde će raditi tvoje deca? E, o tome je pitanje. Vidjet ćemo tada kad bude trebalo. To sam u medijima pronašao da si rekao da tvoje deca neće ići u školu. Ja i dalje stojim pri tome. Maksimalno što mogu da uradim, da ih upišem privatno vanredno. To je ono zapravo minimalno što mogu da uradim, ne maksimalno, a maksimalno je da odaberem neku drugu vrstu školovanja, jer neću sad tu temu da načinjem i da sada na jednu stranu budem ja pobornik kao priče neke, ali neću da slušam, da učimo stvari koje apsolutno više nikoga ne zanimaju. I to je to. Tvoja supruga? Učimo istoriju koja ne znamo da li se desila, učimo geografiju koja ne znamo da li je takva. Čekaj, ali deca moraju da znaju gramatiku, matematiku, fiziku, hemiju. Mislim, i ti si prošao kroz to. Koju si ti školu završio srednju? Ja mislim da su, kako se zove, gimnaziju. Dobro. Ja mislim da su me... Jesi učio sve to? Šta kažeš? Jesi učio? E, ali ja mislim da me je to unazadilo. Bože, gospode, pa kako može da te... Ja mislim da je moj mladi mozak zaokupirale stvari, borba za ocene, borba za neke... Pa moraš li ti naučiti svoju decu da se bore kroz život? Ne na taj način, jer to nije prirodno. Razumeš, jednostavno, to nije prirodno. Šta? Da tako... Ali dobro sad... Da se bore za ocene. Jel ti sad želiš da ovaj intervju ode u potpuno drugom smeru? Ne, nego želim da mi kažeš... Ja pričam moje generalne stavove o školstvu i o tome neću da prihvatim da je moja baba i da moj sin sa 70 godina razlike između njihovog školovanja uče iste stvari. Znači, neću da prihvatim to jednostavno. Znači, ne želim da pričam o tome, smara me to i neću to da radim. S druge strane, niko ne priča o 500 drugih stvari koje znamo da se dešava, nego ideš u školu i klimaš glavom i radiš neki program sa ne znam ja kojim ljudima. Ja se tu ne bih složio sa tom. Ja mislim da je školstvo jako, jako bitno i obrazovanje. Zapravo ne. Informacija da i svijest da. Koliko je istina da se žena više voli od svoje dece? To je najveća istina. Da li znaš koliko osudu javnosti je si naišao? Da li mene si... to ne zanima. Zato što ja sam sa svojom ženom pravio tu decu i ne može meni to dete da bude bitnije od moje žene. To je poenta priče i kad se završi, ja sam njima udahnuo život zajedno sa njom i mogu da ih usmerim da oni budu dobri ljudi i da rade nešto u njihovom životu što se njima sviđa. Ali ja treba i posle toga, kad oni odu recimo i kad žive svoj život, da nastavim da živim sa svojom ženom. A ne da ja bude moje dete centar sveta, pod njega da napravim debila, a od sebe da napravim invalida. I to ti je onda jedan začarani krug. Znači, konkretna priča, ja njih volim jako, do te mere da tipa sad shvatam šta znači odgovornost kada na primjer imaš... Evo sad, ajde, daj molim drugi primjer da nađem, jer ovaj primjer koji sam sad treba ti dam, mislim da bi me ljudi, recimo, da povredi se dete i ti znaš da može se povredi zbog tih stvari, ti trčiš iz stepenice da vidiš da li je to sve
kako treba sklonjeno, znači brineš o tom detetu, što je normalno, hvala Bogu da je tako, ali opet s druge strane neću da prihvatim da je, da je, da je to nešto što je plod naše ljubavi, može da preraste u bitnije nešto od nas samih. Ali plod vaše ljubavi, sam Dobro. Si rekao, treba da bude nešto što je najbitnije u vašem životu. I... Ne mora da znači. Kako ne? Gledaj. Imamo to, znaš što je smešno? Ja niti planiram da tebe menjam i da ti objašnjavam kako ćeš ti da živiš. Konkretno u mom slučaju, ja imam svoj život i moja deca su pozvana da žive sa mnom u mom životu konkretno i da radimo stvari koje ja i oni u tom trenutku mislimo da možemo. Ako neko nekada u nekom momentu bude želeo da ode ili recimo da radi nešto samostalno ili šta god, ja mogu to samo da pozdravim i da podržim. Ja ne živim za njih, ja živim za sebe. I to je to. Ja želim da ja svoj život napravim tako da meni bude lepo, da bi i njima bilo lepo. Je li tvoja majka živjela za tebe ili za sebe? E, dolazimo do glavnog pitanja. Sviđa mi se kako razmišljaš. Kada sam ja bio klinac, kupila mi je, sećam se, tada u tom trenutku najbolji telefon, mada nikad nisam volao sam ovaj telefon i svako nisam sam. A kupila mi ga je, donela mi ga je kući i ja sam ga uzeo i okačio sam ga na Facebook, tada je to bilo aktuelno, i napisao sam neki komentar koji se njoj u tom trenutku nije dopao. Komentar je tipa glasio, ne sećam za sada, moj današnji poklon, recimo. Ja sam suštinski mislio da je to današnji poklon, ali ona je procenila da ja ne vrednujem to na način na koji treba da vrednujem. Ona meni to uzela i kupila mi sljedeći nivo, stariji model i donela mi je to. Ja ne znam da li je to uradila neka druga majka, ali ja sam tada bio prinuđen da koristim stariji model jer nisam ukapirao poentu, a ona je mene uvek učila da ja koristim njen novac i njen... A sad to smešno zvuči, nije mi pričala o novcu, nego mi je uvek dala do znanja da ona mene gaji, voli, zato što ona to želi. A za koga je živjela? Samo završim. Zato što ona to želi, a ne zato što mora. To je jedna zanimljiva stvar. Kad je ona meni jako malom rekla, mislim, jel ti znaš da postoje majke koje ostave svoju decu? Ja to nikad ne bi uradila, ali zato što sam ja izabrala da to ne uradim. A ne zato što mi je sistem tera da čuvam dete. E, to ti je, ja mislim, problem većine roditelja. Što misle da moraju neke stvari da rade. Da li znaš da ja sutra mogu da odem? Ja imam pravo da odem. Ja mogu da se spakujem, da odem i više nikad da se ne javim. Ni svojoj ženi, ni svojoj deci. Ali ja radim na tome, ja želim da budem tu. Ja radim na tome da meni tu budem zauvek i da budem fenomenalno sa svima njima. Znači, ja, to je ista priča, mi ne moramo da radimo zajedno. Znači, mi nismo u obavezi ni da se volimo ni da radimo zajedno. Mi želimo to. E, ja to hoću da naučim i svoju decu. Znači, zbog toga ja želim da živim svoj život i da njih pravim, da ih ima još petoro. Mislim, ja nemam problem sa tim, ali ne po cenu da je to centar mog univerzuma. Razumeš kako bih ti sad objasnio? Ne znam da li sam ti objasnio uopšte. Šta u suštini tebe raduje kao čoveka? Ovako. Jako me raduju srećni ljudi unutar moje porodice. Pre bih, ako moram da biram, a ne volim da biram, ali ako moram da biram, pre bih usrećio nekoga od njih, nego konkretno sebe. To je jako bitna stvar. Tako isto i oni za mene. I onda tu dobro funkcionišemo. Poslovni uspeh ili porodičan uspeh? To je meni jako povezano. Aha. Ne mogu da ga... Ja nikada nisam želeo da budem... Ja bi još bolje živeo, recimo, da sam sam. Jer, na primjer... Jesi ti sam može? Pa, baš ne, baš suprotno. Evo, recimo, na primjer, ja sad vozim, ne znam, taj auto. Ja bi, na primjer, da nisam morao da kupim još 7 drugih sličnih automobila, možda vozio neki potom drugačiji auto. Pa nisam morao, želeo sam. Želeo sam. Rekao si da to je, zna se u javnosti da imaš skupe automobile i taj skupi... Relativno. Skupi vozni park. Postoji mnogo skuplji. Da li si nekad vozio trotinet? Trotinet, ova glupost koju sad voze ljudi po ulicama, nisam, ali onaj dečiji trotinet kad sam bio jako, jako mali, jesam naravno. Roleri? Roleri jako dobro vozim. Ali znaš da voziš i traktor?
Ne znam da vozim traktor, ako se ciljaš na onaj snimak koji postoji, čak ga ja nisam ni upalio, ja sam samo seo i to je taj kadar koji je uhvaćen zarad mog druga u tom trenutku koji je to snimao, ali mogu ti reći, tad sam bio prvi i posljednji put, ali seo opet samo na neki malo bolji. Da li bi mogao sada da odeš u Čačak, sedneš u traktor i provoziš i okopam njivu, recimo. Na primjer. Mogao bi. Samo nisam siguran da bi znao da ga upalim, ali mogao bi, stašao bi se, upalio bi ga, lažem te. Ali s druge strane morao bi da uradim neki malo restyling tog traktora, recimo da ga ofarbam u neku foliju ili nešto, jer zaista oni crveni mi se ne sviđaju. Dobro, reci mi, da li si ti samozvani bog obrva ili ti je to narod, klijenti nadan unatrag? Prvo me tako nazvala drugarica Marija Mikić, a onda sam tako postao poznat među devojkama koje dolaze kod mene, zato što jako prosto, kada završim tretman, kažu pa ti si stvarno bog. I ja smatram da to i jesam. Dobro, to si usvojio negde kao svoj... pseudonim i kao svoju, pošto mi se kozmetička linija zove... s potpokroviteljstvom Boga obrva, mislim da sam zaista to. Dobro. Kažu da je tvoje drugo ime provokacija. Ja ne mislim da je to tako. Da li nekad svesno provociraš... Ja kažem ne mislim da je to tako, dobro. Čovjek nastavi dalje. Nastavim da te pitam da li neki tvoji postupci, da li neki tvoje iznošenje u javnost, tvojih stavova ili nešto, da li to... A zamisli koliko je to, na primjer, jedno... sad, ne direktno tebi, glupo razmišljanje, zašto bi, zamisli, molim te, kako je to, gledaj, postoji čovjek koji radi ono što voli, živi ono što voli, radi to jako dobro, usrećuje veliki broj ljudi koji žele da njemu to plate zato što su srećni i zadovoljni. Gde ti tu vidiš moment, bilo kog momenta samoživosti ili čega već si sve naveo, ili provokacije, zato što ja želim da radim neke stvari koje nisu uobičajene? Pa nije da ja vidim, ja samo kažem ti ono što čujem sa strane, pošto se vjerojatno više krećem među ljudima nego ti. Sigurno. Definitivno. Neki, ne znam, neki tvoji postupci, na primjer, i javno tvoje iznošenje, kažem ti, tvojih stavova. Konkretno, na primjer, mogu da ostavim decu da odem. Pa si onda izjavio jednom da si rekao da jedno dete voliš najviše. Ali sačekaj, ajmo ovako. Ja sa mojom Anđelom pričam jako otvoreno. Mi smo se složili zajedno da je trudnoća najgora stvar za ženu. I generalno da se žene raspadnu u trudnoći i da je to jedno najgore stanje u životu, osim što na svet doneseš jedan novi život i ti svesno podnosiš tu žrtvu da ćeš biti masna, debela, razvaljena, da nećeš moći da ustaneš i sve ostalo što ide uz to, da će ti se skriviti kičma, razvaliti sve kada prirodno rodiš dete i tako dalje, nikad se neće vratiti i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači ti svesno ulaziš u to da to želiš jer smatraš da je ispravno da ti to izdržiš da bi se rodilo dete. I ja to pozdravljam i za svaku majku bravo što je to uradila. Nemoj onda pričati da je to najlepše stanje za jednu ženu, jer nije. Osim činjenice da ćeš dobiti dete na kraju, to stanje je najgore. Najgore izgledaš, najgore se osjećaš i katastrofa ti je svih 9 mjeseci i raspadneš se na kraju. To je mišljenje moje kroz moju ženu i kroz svaku drugu ženu. E sada, zato što ja to kažem javno, to je već sad problem. A da li se tvoja žena osjećala baš tako kako si ti sada meni opisao? Debela, masna, nikakva, uništena, sa krivom kičmom, sa... Hoćemo da je pitamo? Da. Hoćeš da kažeš? Anđela! Evo i Anđela je tu sa nama. Anđela! Svi čekaju da vide taj famozni poljubac tebi i tvog supruga. Anđela, moram konkretno da te pitam. Jesi bila masna, debela, unakažena, sa krivom kičmom? Sebi u ogledalu, da. Sebi u ogledalu, da. Da li je trudnoća najgore stanje kod žene? Zaista jest. Jest. Ne mogu da kažem da sam se osjećala eto prelepo i da mi je bilo najlepše. Zaista sam se osjećala... najgore do tada. Najgore do tada. Znači, fizički jednostavno i psihički, najgore do tada. Ali kad sve to prođe i kad vidiš zašto si bila... Pa sačekaj, tri puta je bila trudna. Očigledno je tri puta svesno pristala na nešto. Ali poenta priče, nećemo da se lažemo da je trudnoća najlepše stanje. E, stanje onda kad adaptar kaže, to je jedno... Češ, sedneš kod mene? Možemo da podelimo, a?
Ili so, a? Tesno, ali može. Pa dobro, okej. Gde smo stali? Šta si pitala? Pa tri puta si bila trudna. Da si ti najlepše, da je potpuno u redu da mi imamo takvo mišljenje, je li tako? Da. Anđela? Do stanja. Da. Puno se spekuliše, eto, nisam ni planirao ćeš vas sedneš, ali puno se spekuliše o vašem braku, pogotovo o tebi i o svemu tome na koji način vi živite, kako funkcionišete, kako... Ali možda će ti se Anđela jednom odazvati u neku emisiju, da. A kako se zove, tako da... Tako sad mi je teško da je držim. Nije mi je teško, nego sad nas dvoje zajedno nismo bili u nijednoj emisiji i onda zanimljiva stvar je, to su neke posebne teme. Da. Što možemo nekada realizovati. Možemo, ali ja imam jedno jako... Bitno, jako... Ajde, na jedno odgovaram. Na jedno? Ali vredno. Da li te je nekada u životu tvoj suprug pitao da li si ti srećna sa mnom? Jeste. Pitao te? Da. Mogu samo da dodam. Možeš. Moj suprug je meni rekao, ako nekada u životu ne budeš bila srećna sa mnom, da mu to kažem. A to se nikada nije desilo, niti će se ikada desiti. Hvala na odgovor. Hvala ti, Anđela. Eto, a mi se vidimo nekom drugom. Da, hvala ti što si nam ulepšala ove kadrove i stvarno, jako si lepa. Hvala ti. Hvala ti. Uf, bit će mi ona zanimljiva da sedi preko puta mene. Adame, nastavljam dalje. Rekao si isto za svoju suprugu da ona više neće rađati. Da ćeš ti... Sad ću ti kažem nešto. Mi bi svakako želeli da imamo još dece, ali gledaj ovako. Anđela je... Ja uvijek kažem, ja sam upoznao rusku manekenku kad smo se upoznali i meni je sad drago da ja to imam i sada. A nije bilo tako, jer je generalno, kažem ti, trudnoća je jedna zanimljiva stvar. Drugačije se, jednostavno, sve se menja. Od dece do trudnoće sve se promeni u odnosu dvoje ljudi. To će ti potvrditi svako ko je dobio dete. I zanimljiva je stvar, meni se ja sam shvatio da od mojih 6 godina koliko smo mi zajedno, da sam ja 3 godine propustio da uživam sa njom u našim stvarima, našim razmišljanjima, našim stvaranjima, našim stvarima. Jednostavno, zbog toga što smo imali, da kažemo, trudnoće i rađanje dece i fokus ka njima. Jako lepo. Da me pitaš da li bi to ponovo radio, i te kako bi, zato što imamo cilj i to je super. Ali iz ove perspektive sada smatram da više ne mora da bude trudna kada postoje ljudi na ovom svetu koji za novac... će to da odrade za tebe. Zapravo da se raspadnu umjesto nje. I sada će da kažu opet ljudi, ovaj nije normalan. Pa to je njihov problem, ali možda ti ljudi koji bi to pričali nemaju taj novac da plate tu ženu, a možda i ne žele, a možda postoje žene koje vole da budu trudne, to je isto legitimno. Mi pričamo naše iskustvo. Ako nas pitaš da li bi voleli da bude Anđela trudna još ili bi voljeli da putujemo i da radimo neke naše stvari, a da nam dete dođe drugim putem, ali naše dete, mi biramo drugi put. Da li će se to desiti na taj način ili neće, ne znamo konkretno. Da li me pitaš da li sam rezervisao novu majku mog deteta? Nisam, niti trenutno razmišljamo o tome, bavimo se sa troje predmjene dece. Samo želiš da tvoja žena ostane tako lepa. Ja bi to uradio, da ja mogu da uradim umjesto nje to, ja bi to odradio, da se samo ona više ne muči. U medijima se pisalo da imate dogovor o braku. Imamo. Imate? Pa kako nemamo? Kakav dogovor? Pa dve osobe koje ste dogovorili da će se venčati za 10 godina, pod kojim uslovima i ostale stvari, i itekako imaju dogovor, ali to je brak je jedna vrsta institucije. Dobro. I brak je nešto što se ugovara. Dobro, a čekaj, ako imate dogovor, jel imate i ugovor? Nemamo ugovor, zato što nama ugovori ne trebaju, mi imamo naše dogovore. Zašto nosiš hiruške rukavice uvek? Zato što ovo nisu hiruške rukavice, ovo su gumene crne rukavice. Gumene crne rukavice. Obožavam kako se zove ove rukavice. To ono za tetoviranje što isto nose. Pa, slično. Malo su, ove su malo deblje, od tebi bile malo... tanje. Sad će kažu ti imaš ekcent da nosim. Inače, da, kao bolujem od teške, neizlečive bolesti, šalim se. Kako se zove, ne. Ja volim, imam dugačke, kratke i volim taj moment jednostavno. Dobro. Reci mi, je li Anđelu miluješ sa tim rukavicama? Ili ih skidaš? Ne. Skidaš? Anđela ima od mene drugačije dodire. Kako je? Specijalno. Znači, mi opišeš neki? Pa ne znam zašto da to zanima.
Kako? Ne znam zašto te to zanima. Pa pretres. Ne zanima lično mene. Lično tebe ili gledalce? Pa gledalce. Ako je lično tebe, možemo te pozovemo da gledaš. Hvala, još nisam postao vajer. Pa dobro, za sve postoji prvi put. Dobro, Adame. Ok, hoćemo dalje. Može? Mene pitaš? Da, da. Samo izvoli. Evo ovako. Ajde, sad me ovo zanima. Opet kažem, u javnosti iznosiš dosta toga. Govoriš o svemu, imaš stavove i zaista uvek si negde, nigde nisi kao bio nedorečen. Uvek si nekako govorio, tako je, pa kud puklo da puklo. Ne idemo da puca, idemo da kažemo svako svoje mišljenje. Kada vidim negde ispod nekih intervjua u kojima si ti bio i u nekim emisijama gde si ti gostovao, neki od komentara su sljedeći. Njemu nije lako. On je skandalozan. Ko ovo može da radi? Ovo je sramota. Ovo je bogohuljenje. Ja ne znam što bih rekao stvarno. Kako ti, na primjer, kad to, ne znam da li čitaš komentare ili nešto, da li te to zanima uopšte, ali kako bi ti sada prokomentarisao kad sam ti, evo ja pročitao, kako te izgleda, kako bi ti sad sa tvoje tačke gledišta to prokomentarisao? Meni je jako lako. Ja se trudim da mi bude lako i ja sve u životu što radim, radim sa lakoćom. Zato što ja želim da uživam u tome. Sljedeće. Izvini. Ovo je skandalozno. Ja ne vidim šta je tu skandalozno, ali za mene je skandalozno neke druge stvari. Za mene su skandalozne neke... Za mene su skandalozne da bi ženu. Za mene je skandalozno da... Nemam pojma. Radiš razne stvari, tako da imamo drugačije vrste skandaloznog. Ovo je sramota. Opet kako za koga. Mene bi bilo sramota da pišem po loše stvari po tuđim objavama. Ovo je bogohuljenje. Ja poštujem apsolutno sve religije, a najviše poštujem našu, zato što sam na tom podneblju i ona mi je najsrodnija. Sad, da li ja imam neka mišljenja o svemu tome? Naravno da da, kao i za sve u životu što ima mišljenje, ali s druge strane, poštujem da svako veruje i da radi šta god želi u ovom životu. Dobro. Koliko je istina kada se odsedaš u nekom hotelu? Sviđa mi se početak. Reci. Koliko je istina da zahtevaš da konobari budu 24/7 ispred tvojih vrata? Da li je istina da maltretiraš konobare i da tražiš da ti se svaka želja ispuni u tom hotelu? Ne. Ja imam drugačiju stvar sa ljudima koji pružaju servis usluge. Ta stvar je da ja prvo ne idem na mnogo mesta, recimo na restorane u Beogradu, pa ću se nadovezati na hotele. Ja idem na par mesta, samo na par mesta, i ja tamo volim da imam svoje uslove. E, ja te uslove plaćam. Znači, to je jedna zanimljiva stvar. Ja možda dajem dobre napojnice, ja možda imam s tim ljudima neku našu prijatnu dnevnu komunikaciju i oni žele da se ja osjećam lepo kod njih, pa su recimo u jednom poznatom beogradskom restoranu samo za mene njihove crne stolnjake zamenili zlatnim, zato što ja to nisam tražio, ali ja smatram da je to lepo i da su se baš da mi pripadaju. Ali recimo da sam ja to možda zaslužio. Što se tiče hotela, konobari su zaduženi samo za restoran, tako da konobari ne idu do vrata sobe luksuznih hotela. Sobarice. Ne idu ni sobarice. One su zaduženje za održavanje sobe. Čekaj, si zvao nekad room service, čoveče? Idu ljudi koji su iz room servisa, ali ti ljudi se zovu po pozivom brojem telefona, tako da ne moraju biti ispred mojih vrata konstantno. To osjećao bi se... nekako previše intimno sa njima da su mi stalno ispred vrata. Dobro. Koliko je istina da tvoji zaposleni moraju da plate svaku uslugu kod tebe u tvom centru i da ne smiju nigde da rade van tvog centra? Je li to istina? Ne. Zapravo, poluistina je. Postoje tretmani koje, recimo, na primjer, frizeri ne plaćaju frizerske usluge jer su frizeri, ali će da plate obrve
ako žele da urade obrve. Devojke koje su u sektoru mikropigmentacije ne plaćaju obrve, usne i ostale stvari, ali će da plate frizerske usluge, jer je to poštovanje između sektora, što se tiče konkretno toga. A s druge strane, devojke koje su kod mene, recimo, da ih mi obučavamo, koje nisu oformljene, one potpisuju ugovore o lojalnosti, jer ja zaista neću da se bavim nekim ko je tu došao kao uskok, a drugi ljudi koji su oformljeni, oni itekako imaju pravo da odu da rade na drugom mestu, ako smatraju da će im tamo biti bolje. A sad da rade kod tebi, da rade još negde? To je privatno? Kako misliš? Pa sad ne znam, naprimjer, neko ko tebe radi obrve, pa i privatno kupi mašinicu i sve to, jel sme da radi? Ne. Ne? Ne. Zato što to nije normalno. Dobro. Znači, to nije... A jel smeju da odu da urade obrve na drugom mjestu? Kako misliš? Pa sad, ne znam, kako ti kažem... Na sebi? Da. Naravno da ne. ali sad ti mene pitaš stvar koju ti ja kažem naravno da ne, ali to je kod nas normalno. Njima je zadovoljstvo da imaju te obrve na licu i mi se zajedno smijemo svim drugim obrvama. Dobro. U novembru 2023. godine, da li je istina da se dogodila pljačka u tvom stanu? Nisam te parati od početka. Novembar 2023. godine, da se dogodila pljačka u tvom stanu na Vračaru, gde su odneli skupoceni nakit, zlato i luksuzne satove. Je istina. Koliko je para tu bilo? Pa, gledaj, nemam problem da ti kažem. Dobro. Kako se zove, otprilike 30.000 eura. Znači, kako se zove, ajde da kažemo tako. Znači, poenta priče nije to sve što si naveo. Odnet je taj Rolex, on je najskuplji, i odnete su neke minđuše koje su bile jeftinije i koji jedan sat brenda koji nema preveliku vrednost, osim što ima vrednost brenda. Desilo se to što je jako spontano je bilo. Postoje ljudi koji su... koji se bave time, i sad nadležni organi se bave tim slučajem, tako da ti ja ne mogu reći neke preterane informacije vezano za to, ali s druge strane, meni je žao tih ljudi. A je li možda pretpostaviš ko to može da bude? Imamo sliku čoveka, ne treba da... Dobro, pitam. Nismo na Divljem zapadu, na Vračaru smo. Šalim se. Jel ga poznaš? Šta kaš? Ja lično ne. Ja generalno ljude ne poznajem. A kamoli lopove. Ali mi je žao mi je... Jednostavno mi je žao tih ljudi. Mislim da... Kako neko može da uđe u tvoju kuću pored toliko obezbeđenja, kamera, alarma, svega toga? Sad ću ti kažem. Dešavaju se spektakularne stvari iz gluposti. Aj tako da se izrazim. Konkretno ovaj gospodin kako je ušao, pošto imao kamera, sve se generalno vidi, na jako jedan smiješan način. Dostavljač je otvorio vrata, on je ušao za njim, promuvao se tu nekako tako mimo svih ljudi i polako stepenicama ordinirao, a kod nas se zalomilo. Izgleda su naša vrata najlepša. Kada kažemo Adam Adaktar i kada ukucamo na Google Adam Adaktar, izlazi apsolutno sve i svašta. Stvarno? Stvarno. A pored svega toga što ti radiš i sve to, da li si u nekim trenucima svesno odgovorio na neko pitanje voditelju, a da ne misliš tako? Ne. Znaš što je zanimljivo sa mnom? I to mislim da se to prepoznaje, možda da, možda ne, kod različitih ljudi. Ja uglavnom kažem ono što je tako. A što onda misli da si bahat? Što onda misli da si bezobrazno, da si nadobudan? Razumem, sad ću ti kažem, to sam već rekao. Ja volim da sedim ovdje. Ja sam ga naučio, ja sam ga platio, ja ga volim. Hoću kažem, zašto onda zaista stvarno mediji imaju potrebu napišu zgrozio javnost, bahat? Jadan mali Adaktar, svi ga muče, svi ga ne vole. Šta hoćeš da ti kažem? Neću nego pitati. Ne znam šta bih ti rekao. Imaju ljudi potrebu da pričaju ono što su oni. I vjerovatno ja u njima budim sve ono što oni nisu i onda mi tu imamo problem. Ali ne brinite se. Kada budem bio u Dubaju, kako se zove, javit ću vam se kao i što sad javljam Čačku. Šta bi poručao hejterima i oni što te pljuju, vređaju na društvenim mrežama? Ja bih rekao da je sve manje takvih. Ima ih, veruj mi. Je li ih ima? Ima ih koliko hoćeš. Pa šta da? Šta bi im rekao? Pa nemam... Šta bi im poručio?
Ja bih voleo da svako od njih se potrudi da napravi sebi lep život na koji god način je on srećan i ja mislim da u tom stvaranju neće imati vremena da komentariše recimo mene zato što nema vremena, kao što ja sad nemam vremena da se bavim komentarima drugih ljudi i smatram to degutantnim. Ja ako mi se nešto ne sviđa, ja to promenim, a ako mi se nešto sviđa, ja uživam u tome i podržavam svaku osobu koja nešto uradi. Da li je sramni potez što si ispred... Sramni potez, kako teško pitanje. Pa... Tako su pisali, hajde. Zato te i pitam. Da li smatraš ti da je sramni potez što si ispred hrama Svetog Save, jedne velike svetinje, uradio intervju sa tronom? To su prenili svi mediji. Okej, okay. ajmo sad. Već sam rekao ovo u još tri intervjua, tako da ne zamerite što ćete istu stvar gledati tri puta, ali evo da odgovorim i tebi ovde. Ovako, da li se mi slažemo da mi lepšu stvar, veleletniju od hrama Svetog Save u Beogradu nemamo? Ja se slažem. Odlično. Da li se slažemo da je zaista to najveća takva građevina te namene u Evropi, a mislim možda i na svetu, ali da kažemo u Evropi sigurno. Zar nije divno? E pazi kako mi imamo sad te duple standarde. Kako to na primjer zanimljivo. Postoje ljudi recimo koji mene vole, recimo koji mene ne vole. Ajmo da pričamo onima koji me vole. Zar nije lepo na primjer posle svih onih priča, ne znam da sam ovakav, onakav, da je to šta god, da ja prvi poželim da, na primjer, budem uopšte prvo. Ja nisam ušao unutra i uzeo, ne znam, Isusa Hrista i pomerio ga i seo na njegovo mjesto i rekao, e, sad sam ja ovdje. Znači, to bi možda bilo bogohuljenje i možda bi trebalo onda kolektivno da ne znam, možda da me tuži, recimo, Srpska pravoslavna crkva. Ali ako sam ja, na primjer, bio u, 40 metara, 400 metara na kraju onog dela i on je bio u pozadini da sam ja se osjećao tu prijatno i da mi je bilo lepo i da sam uradio taj intervju na suncu i da je to bilo nešto lepo, da li je uopšte, može to da kaže neko, zašto je uopšte to negativno protumačeno? E, to je već pitanje za te ljude. Ja, na primjer, da li je to moglo da bude u Knez Mihajlovoj, verovatno je moglo. To je moglo bude na Avali, na Kalemegdanu. Šta god, ali da sam, na primjer, recimo u Abu Dhabiju, ja bih vjerojatno izabrao da iza mene bude, ne znam, palata Šejka Zajida, zato što mi je velo lepo i lepo. A što nisi otišao da sedeš ispred Kalemegdana? Šta kažeš? Što nisi dao intervju ispred Kalemegdana? Meni je lepo bilo tu. Razumeš? Ne vidim dublju stvar. Ja sam se lepo osjetio tu, bio je lep dan, lep kadar, on je izgledao premoćno i prelepo tu u tom kadru i tu se završava cela priča. Ako sad ljudi žele neku specijalnu priču, nek rade šta god, a meni je i dalje taj intervju jako lep. Svi su shvatili to kao jednu veliku provokaciju, kao bogohuljenje, zato te i pitam konkretno za to. To je stvarno njihov problem, da me malo bolje poznaju, shvatili bi da ja poštujem svaku veru, a putovao sam na razna mjesta, meni su fascinantne te duhovne stanice i ja ništa ne bih uradio da to se ne ispoštuje na način na koji smatram da sam vaspitan da se ispoštuje. Ja ću te pitati za kraj, pošto si pomenuo to, a čitao sam da ima takvih komentara da si u nekoj vrsti sekte. Jesam, u adekter sekti, najlepše sekti na svetu, sekti uspešnih ljudi. Adame, hvala ti što si večeras sedeo preko puta mene i što si bio moj gost i odgovarao na moja pitanja. Bilo mi je jako lepo ovdje kod vas i drago mi je da sam večeras ovdje, a tebi opet da se vratim na početak razgovora. Bravo za tako se obavlja to. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste bili uz emisiju Pretres i čuli priču stvarno nesvakidašnjeg čovjeka. Na vama je sve ostalo da vidite šta je iskreno odgovorio, a šta je slagao. Doviđenja.